Pozdrav svima, radimo mnogo ugao. Koji pravilni mnogougao ima unutrašnji ugao od 160 stepeni? Dakle, poznat nam je unutrašnji ugao koga obeležavamo sa alfa n i on iznosi 160 stepeni. Alfa n se inače izračunava po formuli sn kroz n. Sn predstavlja zbir svih unutrašnjih uglova i Sn se inače izračunava kao n minus 2 pa puta 180 stepeni. Sada ću ja ovde, dakle da zamenim, umesto alfa n ću pisati 160 stepeni, umesto Sn n minus 2 pa puta 180 stepeni, pa imamo kroz n, to samo prepišem. I sad odavde imamo, ovde možemo da stavimo kroz 1 pa da unakrsno izmnožimo ove razlomke. I onda ćemo dobiti, dakle 160 stepeni puta n je jednako, ovde imamo 1 puta, odnosno ostaće nam samo n minus 2 puta 180 stepeni, jer znamo da kad množimo sa 1, onda drugi činilac ostane isti, odnosno ne promenja. To je dalje jednako. 160 puta n ćemo prepisati, a ovde ćemo izmnožiti. 180 će množiti oba ova broja u okviru zagrade, pa ćemo imati 180n minus 180 puta 2 je 360. I odavde imamo da je 160 n, pa ćemo sad poznate na jednoj, nepoznate na drugoj strani i ovih 180n ćemo prebaciti ovde. Dakle, ostaje to minus 180, zato što kad prebacujemo broj sa jedne na drugu stranu, on promeni svoj znak. Bilo je plus 180, sad je minus 180. I ovde nam ostaje minus 360 stepeni. To je dalje jednako, 160 minus 180 bit će minus 20 stepeni puta n, da je jednako minus 360 stepeni. I odavde će n biti jednako, minus i minus nam daju plus, tako da imamo samo 360 stepeni podeljeno sa 20 stepeni. I odavde imamo da je n jednako, 0 i 0 će se skratiti i ostaje nam 36 podeljeno sa 2, a to je 18. Dakle, u pitanju je mnogougao sa 18 stranica, odnosno 18 ugao. I ovim smo rešili zadatak.